za malo da umremo, te bravo, ja ne vrem što se... Te bravo, polako, molim te, bre, čau, daj polako. Dalje, provjero. Gde ste, braćo, kako je voja danas? Dobrodošli u novi video. Vozimo bakim Porsche, idemo znači sa bakom da snimimo najjači video ikada. Niko, on, ali ja mislim da on nikad nikome nije dozvolio da vozi Porschea, to je fora, ne znam zašto to ne dozvoljava. Ako ga skršim, bit će problem. Na kraju ću napraviti prank, pošto sam položio, naravno znam da vozim, nemojte da se brinete, ali glumit ću kao da baš ne znam. Na kraju ću da mu ukradnem Porschea, da vidimo kako će da odreaguje, bit će haos. Tako da, nemojte zaboraviti da lajkujete ovaj video, čekam ga ovdje sad, treba da dođe. Ovaj video također je sponzorisan od strane ABS-a, tako da obavezno zapratite njih i podržite njihovu pesmu koja će biti u opisu. Treba sad da dođe svakog trenutka, tako da idemo na video. Uvek se vezujte i nikad nemojte da vozite dok koristite mobilni telefon. Eto, jesi spreman da voziš danas? Da, će da uđem u auto. Ljudi, uvek se vežite, znači zato... Tako je, Danilo, veži se, idemo malo da okrenemo, pa da vidimo šta si ti naučio to kao... Kad ćemo ovdje samo, a? Da, možemo. Pa naravno, popolno... Nećemo na ulicu, jel' tako? I bi smio da izađeš na ulicu u Porscheu? Da. Vozio sam ja već. A ne, u Porscheu ne bi, naravno, zato što kad bi udario, mora bi da platim 30.000 evra, bukvalno, ono, jedan udarac, brate, ono... A te, bra, ali, to će ti biti ozbiljan kontent, da li si spreman da se žrtvuješ? Znači, čoda, pazi. Neću. Znači, da li, ti si položio odlično sve petice iz prve, da li hoćeš da provozaš Porschea po ulici, ja ću ti dati, ali da mi obećaš da ćeš mi platiti ako nešto pokvariš. Na, mislim, moram da ima neko osiguranje, da, ima dogovor na kameri. Ajde, može. Samo da se vežem. Bravo! Znači, ja bih ovdje stavio 3 pojasa da ima, jer naš vozač je čoda. Idemo, ali se osjećaš sigurno sad, ne? Iskreno verujem u tebe, jer si ti moj prijatelj pre svega. Znači, ljudi, ovo je prvi put u životu da ja sedam baka, ne dozvoljava bukvalno nikom da vozi Porschea, je li tako? Ali ti si moj. I napravit ćemo izuzetak ovaj put. Kao što vidite, s leve strane kad ste vozač je pojas, nemojte da radite ovo, da ne rade s ove strane. Da nije tu. Ovo te bro, smiri se malo bro. Ok, znači, ovaj video je podržan od strane ABS-a. Agencija za bezbednost u saobraćaju, oni su podržali ovaj video, vrlo je bitno napomenuti, kada vozite, to je baka rekao u njegovom videu, ako vozite pijani, ne samo da ugrožavate vaš život, nego i tuđi, tako da nikad nemojte bravo to da radite. Odličan si, odličan si. Hvala ti, jesam lep. Sa tim Porscheom si još lepši. Lalala. Država. Da, svi govore kao ne gledaju stari, a realno gledaju, tako da ako gledate obavezno, znači poslušajte me, verujte mi, bolje da izblejite, da pozovete taksi. Uuu, palio si auto, bravo. Ok, pre nego što krenemo... To je to. Znači držiš kočnicu. Dobro. Da, uzeš menjač. A čekaj, kočnica mi služi kao kvačilo, je li tako? Kočnica ti služi kao kočnica. Sad samo pustiš kočnicu. Pustiš kočnicu. To bi bilo to za ovaj video. Lalalala. Veži se, bre, bezbednost u saobraćaju na prvo mesto. Okej, ajmo. Ruke na volan, bravo. Ne, krećem. Opa. Okej. Pazi, samo polako, čoda. Znači, nemoj da paničiš. Ovo je ozbiljna mašina. Moram da osjetim volan malo, jel ti i dalje skrećeš ovo? Pa ja bi da osjetiš malo i menjač. Okej, čoda, odličan si, bravo. A nećemo da izlazimo, onda idemo i izlazimo na ulicu. Ajde malo. Ajde. Ajde malo ti i ja na ulicu. Moram da osjetim malo kad dam gaz. Možeš da osjetiš i bez gaz. Nemoj više da praviš nikad. Okej, zemi, molim te. Znači do linije i onda stop znak ćemo da ispoštujemo. Sta stani. Ne, ovdje ja neću idem ovdje. E sad možeš ovdje da se ubaciš ovu traku ovdje. Neću. Ajde, samo kreni. Samo kreni. Ajde. Pa vidim. Ja još jedan čovjek, neću. Ajde, kreni bre, čovjek neću. A kako? Ajde, samo, čekaj, stani, sad ide autobus. Ej! Desni mi gore. E sad, desi i kreni. Sad i ubaciš ovu desnu traku gdje on ide. Kreni. Ne, nemoj, evo ga. Znači, kad prođe taksi, ti kreni. Ide još jedan? Desnu motek. Bravo, odlično. Evo ga zelo, idemo. Gde ste, braćo? Čekaj, polako, sad stani na crveno. Stani na crveno, nemoj da žuriš. Ne ima, braćo, kako ste? Stanite! Učim ga da vozi i Porsche. Ajde, da se slikamo jedno. Ajde, brate moj. Evo, vidite, ispuštajmo i fanove. Ruke na volan i oči na put. Ja moram da gledam na put. On mora da poštuje pravila. Slikat ću se ovako.
Kaki ste glave. Učio da voziš, brate? Jesam, brate, ja ovo sam. Ovo je prvi put na ulici i to u Porsche-u. Znoje mi se ruke. Samo jako, samo jako. Sigurno. Ajde, ti ispališ, čuda. Ma si lut, jer ne znam. Ajde, piši ga, ajde. Jel smiješ da daš gas? Ne, brate. Ajde, čekaj, ali samo... Neću, šalim se, šalim se. Ček, drži ruke, znači drži čvrsto volan i samo gas pravo, okej? Dobro. I, a gaz od daske stavio. Gledaj sad, brate. Ček, čekaj, ali na žuto kreni. Gaz od daske, gaz od daske. Gaz od daske, čuda! A šta radim? Ti veš, bre! O, koči sad, polako, polako, koči, bravo. Nikad nisam radio ovo. Bravo. Ovo oh, je ludnik. Ovako se ne vozi ljudi, znači da. Mi nećemo znači, to raditi. Nemojte ovako. Tema klipa je bezbednost saobraćaja, šta treba se radi. Ti kao iskusan i dugogodišnji vozač, da li možeš da... Bez jednog incidenta, da li imaš neki savjet koji bi mogao da daš publici koja tek treba možda počne vozi i koja vozi, a ne zna ta neka bitna pravila? Nikako alkohol, nikako droga i da budete odmorni. I pažljivi. I ovo, da se vežete. Da, se, da obavezno. Sigurnost je najbitnija. Ja nikad nisam vidio u životu zbog vas, njega, da... onda zbog ovih ostalih koji se ovaj ludire i voze. Da se ložiš na društvu, ovaj dodaj gas, da. Ovo ono. Tipo ono u Porsche-u nešto. Voziš 37 na sat, da, tako da je to potpuno okej, okay, bravo. O, na šta ćeš sad uradiš? Sad ćeš krenuti ovdje leo, provera. Ajde sad, ajde. Ne mogu, nemoj sad. Ne mogu. Ne, onda idi pravo. Ti si Porsche. Ne, bro, ne mogu, zamisla da mi udari neko. Gdje si, vrate? Zove cigani koji nema kola. A cigani koji je na motoru? Kaciga. A cigani koji je u autobusu? Ne znam. Izbaci ga. Vidimo. Ajde, idemo. Ćao, ćao. Hoćemo desno ili levo? Desno. Bravo. I sad voziš pravo, polako, nemoj ali, da mi žuriš. Ali, vrate, kad sam dao gas u sportu, najjače osjećaj. Dobro, drnut ću ti šamarčinu, samo voziš. Nemoj, lažim se. Vidite ovo, gledajte kako vam blizu prolazi ovom autobusu. Pomrećemo svi. Koči. Dobro je, bravo, legendo. Daj mu država! Ne znam ko vam se ovdje više preznojio, ja ili on, brate. Meni su ruke mokre skroz. Jedino što je problem kod vožnje ovog auta je što ako udariš u problemu si, ali osim toga je lagano, bukvalno, znači auto, ono, bukvalno, ja ću kupiti isti ovako. Ozdru ljudi u komentarima, ima i čoda para da ga kupi, ali neće. Je to nas nisu neko ozdru? Da. Kao vidi, čoda isto ima para, toliko, ali ne se ne razbacuje. Da. Okej. Okay. Znači... Vraća. Kako je? Kaže njemu, rekao, ovo je internet, kaže on nije... Ja ga sad učim da vozi, ovo je prvi put na ulici. Brate, nije lako voziti Porsche. Ne, vi ste kralje. Vi ste kralje. Dobro, kako, jel te si ovako svi zaustavljaju kad te vidim u Porsche? Pa, brate. Leto je, a tebi u srcu je hladno, ubil... Ajmo. Polako gas, polako gas, čoda polako što se zaletao. Dobro je, odaljeni smo divice pristojno. Koči, crveno. Tu sam. Alo, huligano. Ima sedljive košice, tako da tačno znam kad treba zagoći. Nego... Glej sad gas, kako dobijemo launch control. Trubnim. Ćao. Ispalili smo vas. To su devojke, obe. Priđe malo. Ja učim mog druga da vozi, on ne zna, prvi put vozi, majke mi. Šta rekla? Čestitam. Instagram čovjek. Kurte bro, možda se plaši na svoju filmu više nego za tebe, majke mi. Ajde, polako, samo pravo. Ne treba da udariš ivicu i ne treba da udariš kola u suprotnom smeru, bravo. Odličan, bravo, ispravi volan, bravo. To je to. Bravo, legendo. Kako jak auto, brate, ovo je nerealno, tamo ne radi semafor opet, fuck! E, sad ću da snijam kako ne radi semafor, da ljudi vide koliko si ti u stvari dobar i pošten vozač. Znači, stop, oni imaju prednost, ti staneš tu i čekaj, ja. Vižandari. Vižandari. Clickbait opet. Samo pravo, stani, pešak da prođe, izvolite. Kako smo mi dobri ljudi, jesi vidio? Bravo, odličan si. Una drum. Ovo je, znači, odličan primjer vozača. Također, pogledajte, znači, link će biti u opisu pesme koju su radili ljudi iz ABS-a zajedno sa Nigorom. O, leti auto, tebra, ovo je nerealno. A? Ovo je nerealno. Uf, stani. Evo, odličan. Okej, završi svoju prvu vožnju. Hvala, koja ocena? Kako se... Vožnja, ocena, devetka je na sole. Yes! To bi bilo to za ovaj video, hvala puno što ste gledali, čuli ste to što sam rekao, uvijek se vezujte, nikada nemojte da pijete dok vozite, uvijek se vezujte, um na drum, i naravno nemojte da pišete poruke i da vozite
Jer nikad ne znate, jedna sekunda, bukvalno samo jedna sekunda koja vam odvuče pažnju i vi pogledate u fon i može da se desi veliki problem. Tako da nikad nemojte da pravite tu grešku. Obavezno bacite like na ovaj video da proširimo tu poruku što više. Jer eto, znate da se dešava i zato i ABS podržao ovaj video da proširimo svest o tome da znaju mlađi, jer na njima sve to ostaje da bi znali da nikad ne bi smeli da rade takve stvari. Jer u današnje vreme sve više i više ljudi gledaju fon dok voze. Evo, na primjer, on, pogledajte njega. Znači, ovo ne želite da uradite nikada, nikada, pogledajte ovo. To bi bilo to. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I